Life bolnica, naravno, u mirnom delu Zemuna, ispunjava sve vaše želje, kako estetske hirurgije. Evo, kod Ognjena imate jedan primer. Kako estetske hirurgije? Ovakav bi ja izgledao da imam grudi, znači. To je sve normalno. Divno. I na Tajlandu najveća atrakcija. Naravno. Jedna od većih. Nikad nisam pipnuo, ali svaki put je novi užitak. Tako je, imaju i fizikalne terapije, sve što zamislite upravo oni imaju.